Gospodine Milenković, dobar dan. Vama isto. Ovo su vaši koji izbori da ste na mestu predsednika, sad gradske izborne komisije? Pa trebalo bi da budu četvrti. Četvrti. Iz prakse, gde je ovo u odnosu na ranije, jer sve potpuno u redu? Šta je novo u odnosu na ranije? Pa ono što je novo u odnosu na ranije, vidi se veća disciplina i veće poznavanje izbornog postupka od strane predlagača izbornih lista i od samih birača. Znači, hoćemo da kažemo da je spoznaja demokratije na višem nivou nego, recimo, pre 3-4... Rastemo. Rastemo, tako, upravo Dobro. Rastemo. Neke ste liste vraćali, čuo sam da je to bilo nešto malo problema, ali sve ukupno su svi oni koji su hteli. Sve liste koje su bile prijavljene, mi smo objavili, bilo je kod nekih lista određenih nedostataka, gde je komisija zaključkom naložila da se otklone, otklonjeni su svi nedostaci, tako da sve liste koje su proglašene ispunjavaju sve uslove za proglašenje. 10 listi. 10 izbornih lista. Ranije je bilo više, manje, kako je bila atmosfera? Pa, zavisno od godine, bilo je više, bilo je i manje. Dobro, mislim da je sama ova izborna predigra bila veoma korektna. Nisu padale grube reči, mirno je bilo. To vas pitam više kao čoveka od iskustva, ne kao predsednika GIK-a. Pa mi kao komisija ne pratimo kampanju, jer mi pratimo postupak izborni kroz odgovarajuće dokumenta. Da, samo kroz propise. Kroz propise i kroz dokumenta koja prate određenu proceduru. Tako da, recite mi, ono što sam uočio, to je da, i to nije vaše, ali hoću da konstatujem, da se smanjuje broj birača. Pa tačno, smanjuje se broj birača. Mi smo imali, ja koliko se sećam, to je bilo 2012. ili 2008. godine, ne mogu tačno, Vlado, 2008. je li tako? Imali smo negde oko 54.000 birača, sad imamo 47.312. Što znači da se smanjuje broj birača, smanjuje nam se i broj ljudi, što znači da što upućuje na smanjenost nataliteta, ali i na odliv ljudi iz Pirota. Imamo veliki broj dece koja odu na školovanje i ostanu u Beograd ili odu u inostranstvo.